street art, nama pomaže jedino mesto gde možemo da vozimo skate, da nas ljudi ne teraju. Od strane kulturnog centra dobili smo tri dobre sprave, pošto grad jednostavno neće da nam da, da nam obezbedi mesto gde mi možemo da vozimo skate, tako da apelujem grad da nam da skate park ne. Fenomenalna atmosfera, super, jedino samo što je kiša pala, ali nema veze, nadoknadit ćemo to. Pa baš su super, ispoštovali su nas, nenormalno da kažem tako. Stvarno je atmosfera svaki dan bila bolja, a juče pred takmičenjem je pala kiša, mislim takmičenje je bilo po prvoj rundi počelo, ali pa se je kiša sve zeznula i morali smo da prekinemo to, ali zabava tu nije prestala, svi smo otišli kod naših drugova u kući i zezali smo se. Svi su nas ugostili kao da smo njihova deca i to baš je bilo super i svima smo zadovoljni pravo. Street Art Festival je najbolje što se desilo ove godine.